gosta u crvenom uglu. Stiže nam iz Hrvatske Agron Vreteni. Momak iz Splita. Štete što ga nisi na lepši način dočekali, ali... Prvi put ove večeri pred svojim sugrađanima. Nenad Pagoni iz Srbija! Očekivano iz ACDC, Paul Walker Olzi. Predstavimo naše večerašnje borce. Agro prete... Prva runda. Fight! Ono što je bitno, low kick je u pitanju. Dakle, Nenad Pagonis neće moći da koristi svoje najjače oružje, to su kolena. Ali sigurno se spremio na pravi način za večerašnjih protivnika. I ono što si mi ti pre meča rekao, i to ćemo vidjeti da li će se ostvariti, ali pretpostavljam da si u pravu da će Preteni svih pet rundi, ako ih bude pet, ići sve vreme na Pagonisa i pokušavati da ga pobedi u ovom meču. Sigurno će biti dobra i kvalitetna borba. Preteni je odličan borac koji je sazreo. Momak iz Splita i škole Pitbull, čuvenog Marka Žaje. Vidim koga vidimo u uglu, nekoliko puta profesionalni prvak sveta Evrope. Uz njih je tu i Ante Varnica, također bivši svjetski evropski šampion. Znači stvarno ugao za respekt. Da, hrvatska škola izuzetna, ali i srpske. Naravno. To smo rekli za Hrvatsku i Splitsku školu, a i naša je, naravno, Nenad Pagonis je naš najbolji borac, jedan od najboljih boraca svih vremena u Srbiji. Trenutno osvojio u kickboksu sve što se može osvojiti, još uvijek je aktuelan i nama treba da bude časno. Imamo jednog takvog borca u Srbiji, radi i on u svom rodnom gradu, kao i Miljan. Ali mislim da je malo iskusniji, stabilniji i stariji pre svega od Miljana, da neće toliko to breme nositi na sebi i da neće toliko uticati na njegov... Njegov večerašnji izdanje. Tako je. Odlično sada iskontrirao, prvo je dobro zagradio taj... izblokirao low kick, a onda serijom ručnih udaraca i završio zadnjim low kickom. Vrlo dobra serija Nenada Pagonisa. Ono na što mi se požalio je to skidanje kilaže, s obzirom na to da je on u stvari u kategoriji između ove i teške, takozvana cruiser kategorija ili neki iz ovih krstareća. I rekao je, odmah će posle merenja da ode i da nabaci jedno 2-3 kilograma. Pa sigurno, borcima je teško skidaju kilažu. Ja mislim da je Nenad sigurno na desetak, 7-8 do 10 kilograma skidao za ovaj meč. On inače radi u amaterskoj konkurenciji u kategoriji do 91. U profesionalnoj je radio i do 94, do 95, 98 kila. Second round, druga runda. Fight! Ima prednost u visini i to bi trebalo da iskoristi baš tim nožnim udarcima. Pa Nenad to do sad koristio i Nenad ima stvarno vrhunske kombinacije, vrhunsku tehniku i ručnu i nožnu. Kao što se vidi,
moram da napomenem da je navika, kao što si pričao, navika da, krenuo je na koleno. Iz kolena, da. A spremao se sa borcem koji je slične građe kao Agron Pleteni, Stevom Živkovićem, tako da je apsolutno spreman za ovaj meč. Već mesecima radi na... Ne sumnjam u njegovu spremnost, on uvek izlazi spreman na svoje mečeve. Da kaže, vidi kakav sam, ko pumpa za bicikli. Vidi se iz ove prve dve runde stvarno da kontroliše celu situaciju. Moram da napomenem da u uglu Nenada Pagonisa, njegov trener Miloš Milutinov, s kojim najviše radi, i još jednom naš proslavljeni borac i trener Mio Dragojotić, jedan od najboljih trenera u Evropi i svetu što se tiče kickboksa. I Marko Milinković je tu, inače takmičar mog kluba iz Surčina, koji je po meni prerano otišao u penziju, ali druži se sa Nenadom dosta i pomaže mu, i tu mu je kao podrška, naravno, kao i svi mi. Jedan niži udarac, ako se ne varam, da. Evo. Slučajno, naravno. Da. Ali ovo i jeste potvrda toga. Time! Fight! Inače, kao što smo rekli, njih dvojice se mnogo dobro znaju, već su dva puta radili i jedan put drugog, ali u amaterskoj karijeri, u amaterskom ringu, ovo je nešto sasvim drugo. Juče na merenju, prijateljski razgovor njih dvojice, čak je Nenad rekao da mu da Pleteni u brada veoma lepo stoji. Nenad stvarno kontroliše meč za sada i... Stop, centringa! Malo grljenja da se odmore. Pa dobro. Da. To je i taktički potez. Naravno, Nenad je bio u uglu i najbolje što je mogao da uradi u tom momentu je to. Inače, ti i ja smo već komentarisali jedan meč Nenada Pagonisa pre par godina kada je Srbija uzela Vako Pro šampionat sveta za timove. Jeste, kada u Beogradu, su pobedili Rusiju. U Beogradu, Bel Expo Centar, ja mislim da je 2012. to bilo. Evo vidite, stvarno Nenad odlično radi, kontroliše meč. Ako ovako nastavi, Pleteni nema šanse da postane šampion sveta. Da postane šampion sveta. Odličan naprekat iz kontre. Inače, gledajući... Bravo, odlično. Plasirao Nenad, treća runda. Stop! Time! Može. Može. Time! Fight! Mora da izađe iz ugla Nenad. Mada vrlo dobro gađa ovim unutrašnjim low kickovima i onda je jedan high kick, pa iz veoma, veoma male blizine, što je svojstveno samo velikim poznavaocima ovog sporta i šampionima. Mada evo sad vidim Nenad prima udarac, ali i dalje kontroliše situaciju. Mislim da ne treba ovoliko da stoji na konopcima, jer uvek može nešto nepredviđeno da se desi. Ovo je dobra serija, treba da nastavi Nenad. Ošamućen je Pleteni. Dva dobra high kicka, takozvani Maja Gerik, kod nas karatista, jel? Kod vas karatista, kod nas front kick ili push. Odlično se Nenad zatvara. Taj dupli dekum, takozvani, vrlo mu je čvrst, a opet pregledan. Ali u ovom sportu jedan udarac može da odluči. Tako da koncentracija mora biti maksimalna od prve do poslednje sekunde. Već, evo vidite.
imaju vremena i da popričaju malo i da... Dobro, izvinuli su se jedan da, kugume. Da, naravno. U stvari preteni, Nenadu. Top time. Novi udarac. Time. Ispod pojasa. To je prvo bolno, a drugo utiče mnogo na koncentraciju i na sigurno, neke serije. Ali preteni je borac pravi, ja ne vjerujem da ovo da ikakva namera je bila. Da, nije ovo bila namera, sigurno. Da. Fight! A možda ga i malo nervira što je Nenad bolji. Pa to ga sigurno nervira jer Nenad jeste bolji. Stop! Time! Stop! Stop! Time, okej. Okay. Pazi glavu, pazi glavu. Okej. Okay. Time! Fight! Pazi glavu. Time! Time! Pazi glavu. Znači, nemoj više. Time! Fight! 10 sekund! Uvidavaj! Odlična serija Nenada Pogonis, odlična, stvarno vodi borbu kako treba, kao pravi zreli borac, odlično, po meni. Četvrta runda, prve tri, kao što Dejan reče, dobio je Nenad Pogonis. Opet se naravno ograđujemo, da, sudije naravno. Su te koje odlučuju ili prekid neki. Definitivno jeste... Ali sve da na stranu, utisak je na stranu naših borca. Evo, ponovo je krenuo na koleno. Lepo pecka ovim prednjim direktom. Znate šta, sigurno će preteni sad, nema šta da izgubi, sigurno će krenuti. Ovo mora da izađe iz ovoga. Vidite. Evo, čuje se, izađe iz ugla. Tri runde je dobio sigurno Pogonis. Ali preteni diže. Koliko nedostaje taj udarac kolenom, Nenad sve vreme, i dobro da se zadržao da ne bi dobio kaznu, sve vreme pokušava baš da tako kažem, namesti protivnika na kolenu. Dobro, radi tu disciplini koji su odlučili, tu nema... Dobro, u pitanju je upražnjena titula i svako bi... To je u mogućnosti probao to. Vidite da je preteni mnogo opasan borac i on će sad četvrtu i petu rundu sigurno uradi maksimalno. Kao što sam rekao, Nenad mora da budu skoncentrisan maksimalno poslednje sekunde. I da se izlači. Da uđe seriju, da izađe napolje. Tako je, da ne bude toliko na koloncima, ali evo, on i dalje kontroliše. Ali preteni je borac koji može u poslednju sekundu da iznenadi. Jer stvarno ima teške i tvrde udarce i njemu se to ranije u karijeri dešavalo da protivnik bude bolji od njega, da on na kraju pobedi upalo jednim udarcem i nokautom. Što naravno i iz ugla, iz publike kreće se i to jeste tako, odličan savjet. Nadamo se da se to neće desiti večeras i da će Nenad ostati do kraja u ovom tempu kom je do sad. Pojačao je tempo preteni. Ovo Nenadu ne treba nikako. Ćošak i konopci. Ako je mogao to u tri runde da iskontroliše, sad je već umorniji, dekoncentrisaniji i morat će da ostaje na sredini ringa. Da ne prepušta inicijativu u preteni. Nikako. Evo vidite. Udarac na udarac, ovo su teški momci po 90 kila, jedan udarac može da odluči. Nije ni loše ni ovo, taj pojedinačni udarac, ali jak, zadnji direkt. Više kao zaustavljanje protivnika nego kao namera da se nešto drugo uradi. I da pogodi. Videli smo detalje iz četvrte, kreće peta odlučujuća runda meča za titulu svetskog šampiona u Vako Pro. Low kick je u pitanju, disciplina 88,1 kg. U
u prve tri runde bolji utisak ostavio Nenad Pagonis. U četvrtoj Agron Peteni. Od ove runde će mnogo toga zavisiti. Odličan udarac Nenada iz kontre. Sada i taktički Nenad radi malo bata protivnika. Opominje Šimurina. Odlično danas sudi Zoran Šimurina. Može. Može. Fajt! Su obojice dobri, odlični borice, ali vidite koliko je Preteni opasan. Ali Preteni zna da mora da krene napred, da je u situaciji da neće svojiti titulu ako... To mu sigurno iz ugla, da. Veliki šampioni savjetuju, ali Nenad i dalje drži sve pod svojom kontrolom. Mora da beži iz ugla i od konopaca. Ovo je ponovo bilo namestenje na koleno. Taj udarac koji Nenadu toliko fali je izuzetno nezgodan, pogotovo kada vam je omiljen. Ali odlično se snašao i u low kicku i mislim da će odlično, na kraju ovog meča Ivan Stupar dobiti naslednika. Strugar, ne Stupar, izvinjam se. Dakle, da će dobiti naslednika u liku Nenada Pagonisa. Nadamo se. Kako stvari stoje, svi su izgledi da bude tako. Stvarno je Pagonis vrhunski borac, što je naravno i Agron Preteni. Ali mislim da sve ide ka tome da će Nenad ostvariti treću pobedu protiv Pretenija. Krenuo je Preteni napred. Poslednjih 30 sekundi meča za titulu svetskog šampiona. Nenad je nekoliko puta naglašavao da je u poslednjih 10 godina boksovao svuda po svetu, ali ne u Novom Sadu, i evo, to sada nagrađuje njegova publika. Mislim da ćemo ovo biti stvarno šlag na tortu tih poslednjih 10 godina i do sadašnje neke vrhunac karijere, da osvoji titulu upražnjenu koju je Ivan Strugar, tako veliki šampion, ostavio upražnjenu i da je pred svojom publikom u Novom Sadu osvoji. Ja sam siguran u pobedu Nenada Pagonisa. Krećemo sa damom, gospođa Kuburić. Crveni ugao Preteni, plavi ugao Pagonis. Crveni ugao Preteni 46, Pagonis 49. Očekivano. Očekivano. Drugi sudija Pakor. Crveni ugao Preteni 48. Plavi ugao Pagonis 49. Pagonis je osvojio titulu. Pagonis je definitivno prvo. I za kraj da se pobeda zacementira, da, sudija da. Kuburić. Crveni ugao Preteni 46, plavi Pagonis 49. Jednoglasno odluku sudija. Sigurno, kao što smo rekli, jednoglasno Pagonis, odluka. Novi sudije nisu imale dilemu. Svetski šampion u disciplini low kick kategorija do 88,6 kg. Ogromnu Preteniju, ali...